Veliko interesovanje predstavničkih medijskih kuća u prostorijama Turističke organizacije Srbije izazvala je promocija jubilarnih 30. dana Ludeje. Delić atmosfere onoga što ih od 8. do 11. oktobra očekuje na gradskom trgu, novinarima su preneli zvaničnici opštine Kikinda, dok su se za poseban ugođaj pobrinuli tamburaši i kostimirani mališani predškolske ustanove Dragoljub Udicki. Podaci koje je saopštila Aleksandra Majkić, predsednica Skupštine opštine Kikinda, ukazuju da će se predstojeći dani Ludeje dugo pamtiti, jer se očekuju vrhunski rezultati, ali i rekordan broj gostiju. Ovi klinci za nas su samo mali deo onoga što Kikinda ima da pruži, da pokaže tih dana od 8. do 11. oktobra, ali ovaj mali deo je izazvao veliko oduševljenje kod svih prolaznika koji vade svoje fotoaparate, kamere, snimaju ih, oduševljavaju se. Mi smo ovde doveli deo klinaca iz predškolske ustanove takođe i deli se građanima Beograda pita od bundeve da bi imali autentičnost i ukusa i pogleda kako je to u Kikindi tih dana. Nadamo se i očekujemo i sve su prognoze da će ove kikinske dane Ludeje premašiti sva očekivanja i sve prethodne godine. Očekujemo više od 90.000 posetilaca, očekujemo da i bundeva bude veća od 507 kg i duža od 200 centimetara, tako da ova godina će za sve nas biti pravi jubilej. Na krajnje originalan način, Dragan Ristić, stručni saradnik Odseka za turizam opštine Kikinda, pozvao je Beograđane u goste na Dane Ludeje. Ja sam ih jednostavno pozvao da dođu zajedno sa nama, da posadimo klicu Ludeje o ljubavi i bit ćemo svi srećni kada budemo videli šta je to Nikola. Od kostimiranih kikinskih klinaca i klinceza danas u Knez Mihajlovoj ulici nije bilo simpatičnijih šetača. Njihovoj pesmi i igri nisu mogli da odole Beograđani, ali i ljudi svih krajeva sveta koji su ovako nešto videli prvi put u životu. Još više su im se svidele ukusne bundevare koje su delile članice Akademskog društva za negovanje muzike Kusle. Fantastična, kao bulgarska, toliko je vkusna. Hubavo napravena, ispečena, da ste živi i zdravi, mnogo vi blagodarime. 10, odlično je, nemam reč, super je. Ja sam iz Smedereva, tamo se pravi više gibanice nego ove pite, ali volim ovo da pečem, da jedem i sa šećerom, bez šećera, volim inače doći. Moje tata Banačanin i kad je bio u studentskom domu, onda su on i njegovi drugovi Banaćani uzimali uvek po ceo hleb i se od bundeva, jer drugi nisu htjeli da jedu. Tako da sam ja na to navikla od činjstva, hvala vam. Bundevara je. Ja ovo volim da jedem. Pitu sa bundevama, pitu sa jabukama, pite volim da jedem. Kao dobri domaćini, Kikinđani su za sve zainteresovane Beograđane obezbedili besplatan autobuski prevoz u prestonicu narandžastih džinova. Ova promocija koju smo danas imali prvo u turističkoj organizaciji Srbije, gde je zaista bio velik broj novinara koji su došli da proprate tu promociju, ja se nadam da će doći u Kikindu, s obzirom da smo za njih, a kao i za građane Beograda, organizovali besplatan prevoz. O čemu se zapravo radi? Prošle godine smo imali ugovor sa Žel Tursom koji nam je omogućio da u Kikindu dođe voz Romantika. Međutim, ove godine nismo bili u mogućnosti da izdvojimo taj novac i praktično smo se odlučili na autobuski prevoz. To bi otprilike značilo ovako, mi na gostovanjima na televiziji Pink, na radio televiziji Srbije, Studiju B i ostalim televizijama koje nas pozovu radi promocije Dane Ludeje, pozivamo gledaoce da dođu na našu manifestaciju, mi ćemo im organizovati besplatan prevoz do Kikinde. Slična karnevalska atmosfera Novosađane očekuje u ponedeljak. Vidimo se!